Zamisli da letiš ti, trkaš se, putuješ, da li to želiš? Charlie? O! Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? Neverovatno! Charlie Medved jeste tvoj prijatelj, on je tvoja mašta, nek sad vode te. Drug je to naš, Charlie Medved vaš, budi njegov prijatelj. Drug je to naš, Charlie Medved vaš, budi njegov prijatelj. Fotograf Charlie. Jesi li tu, Medo Charlie? Gde je on? Pomoći ćete mi da ga dozovem? Jesi li tu, Medo Charlie? Haha, tu si, Charlie. Šta to tražiš? Tražiš fotoaparat? Da li je to ovaj fotoaparat, Charlie? Dakle, šta ćeš prvo da fotografišeš, Charlie? Hej, nisam bio spreman. To mi nije moj najlepši profil. Šta još želiš da snimaš? Sem mene, jel da? Ne znaš? Mora da postoji nešto interesantno što bi želeo da fotografišeš. Čak ni Frozoa. O, ne želiš da fotografišeš? Hoćeš da odeš na plažu? Došao si na plažu da bi fotografisao. Tu će biti puno lepih stvari za fotografisanje. Kakve divne školjke. Tragovi u pesku. Šta ćeš da fotografišeš sledeće, Medo Charlie? Kako lepa skulptura od kamenčića. Biće to jedna divna fotografija. To je Frozo! O, ti ne želiš Frozo na tvojim slikama, Charlie? Neće se on pomeriti. On samo misli da mu mašeš. Ima ovde puno divnih stvari za fotografisanje. To je opet Frozo. Ovo će ispasti jedna smešna fotografija. Morski galeb i Frozo na nebu sa loptom. Pa dobro, ja mislim da će to biti smešna fotografija. Da, fotografija mora. Fotografija velikog, lepog, praznog mora. Frozo neće biti tu, zar ne? Jeste tu! O, Bože! Čekaj, Charlie, gde ćeš? Wow, Frozo je baš brz! Mora da postoji nešto što bi mogao da fotografišeš bez Frozoa.
Fotografisao si Frozoa, sada je on srećan i otići će. I sada možeš da fotografišeš do mile volje, a da ti on ne smeta. Smeješ se fotografijama koje si slikao ranije? Pogledaj to! Ovo je divno, Charlie! Mislim da će se i Frozo dopasti također. To je lepo. Divno je šta sve možeš da uradiš pomoću mašte, Charlie. Wow, to je divna pozadina za tvoje fotografije, Medo, Charlie. Baš mi se sviđa ova fotografija. Doviđenja, mali Medo, Charlie. Doviđenja svima.